Dobar dan, gledate Tri tačke. Vakcinacija. Jedna od najvećih i najvažnijih tema modernog vremena, zato što se radi o zdravlju i pre svega zato što se radi o deci. Za svoju decu smo odgovorni mi, za njihov životni start naročito. Vakcine su izum koji je svakako promenio svet, iskorenile su se mnoge opasne bolesti, unapredile su kolektivni imunitet. A poslednjih godina se oko njih ozbiljno sučeljavaju dva mišljenja koji su uzroci i posledice. Biće pitanja za našeg današnjeg gosta, doktora Boška Pejovića, pedijatra kojem želim dobar dan. Hvala vam što ste došli. Dobrodošli. Dobar dan, Ivana. Hvala što ste me pozvali. Evo, ja upravo dok pričam razmišljam odakle početi ovu temu, sa koje strane napasti problem, pošto problema ima tu mnogo i lome se koplja. Ali hajde da krenemo od aktuelnog trenutka, u stvari. Ovih dana stigle su konačno MMR vakcine u domove zdravlja. Vi niste čovek koji radi u industriji vakcina, vi ste pedijatar, ali svakako znate više od nas. Šta se tu dešava? Kako to može da nestane vakcina? Da, Ivana, vrlo lepo pitate i problem je stvarno... Znate, kad se nešto desi jednom, pa onda kažete, pa dobro, ajde, desilo nam se, pa valjda više neće. Naučili smo neku lekciju. Ali ja moram onako vrlo odgovorno da kažem, to nama nije prvi put. Ovo je već neka treća, četvrta godina, kada nam baš u nekim odsudnim trenucima nam se desi da, znači, prvo imamo jednu stravičnu borbu da mi lekari ubedimo roditelje o potrebi vakcinacije. I onda kada mislite da ste to uspeli, da ste najzad uradili ono što društvo od vas traži i očekuje, što je normalno, zašto ste se školovali, onda odjedno dobijete, znate, nema vakcine. I onda roditelji dolaze, pa onda odlažu. I onda to tako stvara jednu nesigurnost i kod roditelja i kod nam. Mislim, i onda nikome ništa više nije jasno. A šta je razlog što nema vakcina? Tenderi, niko se nije javio. Tako je, tako, otprilike. Kako može niko da se ne javi na tender? Ne znam, znate šta, verovatno nisam dobar sagovornik za takav odgovor na tu temu, ali objašnjenje je uvek neko, znate, izgleda nismo na vreme poslali tender i tako dalje i tako dalje, ali znate, ponavljam, kad se nešto jednom desi, pa ajde, možda se nešto nauči, ali nama se već to dešava nekoliko puta za redom. I baš ono kritične situacije kada se deca upisuju u školu, nema vakcine MMR. Prošle godine, preprošle godine. Nema polio vakcine, nema... Stalno nam nešto fali. Nema razloga da to bude ako dobro planiramo i ako dobro radimo svoj posao. Da, pre nego što uđemo u priču o vakcinama, o tome šta se dešava sa ljudima, zašto su toliko skeptični, ko je u pravu, ko nije u pravu, evo da vas pitam još vezano za ovu situaciju kada, na primjer, tako kasne vakcine. Odgovorni roditelji, oni koji zapravo su odlučili da svoju decu vakcinišu, jeli, koji to rade, što je većina ipak stanovništva, se zabrinu jer se to nije desilo u trenutku kada je propisano. I da li to predstavlja neki problem? Vrlo lepo pitate. To nije problem. Generalno, znači, postoji taj takozvani kalendar vakcinacije. Neko optimalno vreme kada to treba nešto uraditi. Tako, recimo, evo, ako smo kod MMR vakcine, pa samo da kažemo dve rečanice koje roditelji uglavnom znaju. Jedna je preporuka tamo nakon navršene prve godine, pa optimalno vreme je do 15 meseci, ali to sad može da se pomeri i na 17 i na 20 meseci, recimo, ako je dete bolesno ili roditelji nisu bili prisutni uopšte u mestu gde žive. Znači, to nije ništa strašno. Druga vakcina, odnosno revakcina, se dešava prilikom upisa deteta u školu. I to je sad bilo problem. Znači, roditelji su dolazili, završili one preglede koji su bili na neki način obavezni i preporučeni. I onda kad smo trebali da to sve zaokružimo i da krunišemo vakcinacijom, izvinjavanje, izvinite, vakcine nema. Da, dobro, to je... Znači, ništa dete nije izgubilo time i što se to pomerilo za nekoliko meseci, ali samo ne bih voleo da roditelj izgubi veru i nadu u ljude koji rade znači medicinu, da kažu, e pa, oni nisu obezbedili, a sad nećemo ni mi ili tako dalje. Jasno. Vi ste ceo svoj radni vek proveli kao pedijatar, vi ste upravo otišli u penziju i upravo između ostalog i zato ste idealan sagovornik za ovo, jer možete da se setite 20 i 30 godina unazad
kakav su stav ljudi imali prema vakcinaciji svoje dece? Svako svoje dete voli najviše na svetu. Kada su počele da se pojavljuju te skepse, da se lome koplje, ukrštaju stavovi i da se ubeđujemo oko toga? Znate, dugo godina sam bio i načelnik te službe, tako da sam imao tačan uvid u procenat vakcinacije. I nešto što se uvek od nas tražilo jeste da taj obuhvat dece bude preko 97%. I mi smo to bez problema radili. Znate, godinama nikakav problem nije bio. Ni kod jednog roditelja nisam primetio bilo kakvu, znači, bar malo respekta, kažem, pa ja bi to da odložim i tako da. Nego su spoštovali to. Mi smo imali pre 20-30 godina mnogo veći problem da ubedimo romsku populaciju u vakcinaciju. Znate, oni su malo to, ne zbog skepse, nego oni su taj problem, onako, odlazak od lekara je njima bilo, ako dete ima temperaturu, ako je bolesno, to je razlog. A ovo da dođe da se izmeri, da vidi kako dete napreduje, da vidi da li je vakcinisano, to je bilo onako. I uspeli smo u tome. To je bio naš najveći uspeh, da smo podigli taj nivo i kod romske populacije na jedan zavidan nivo vakcinacije i sve. I sad ovo što me lepo pitate, ja ne mogu da budem precizan da kažem da li je to 2 godine, 3 godine unazad, ali poslednjih par godina se pojavljuje, valjda su ljudi dobijali neke informacije ili poluinformacije, teško je da budem precizan, na nekim mestima koje za to, znači ja smatram da pravu informaciju o vakcinaciji ili o zdravlju treba da dobijete od lekara, da je to mesto gde ćete vi, ako nešto fali, ako nešto vas interesuje, to će biti ono pravo. Međutim, ljudi su, ja ne znam da li internet ili uopšte ta neka komunikacija i neki ljudi koji su se tu u jednom prostoru odjednom našli i počeli da šire neke, ajde sad po znacima navoda, negativne talase, doveli su do toga da je populacija počela da malo... Da, i to se desilo na globalnom nivou. U pitanju su istraživanja koja nisu dokazana, je li tako? Pominje se autizam najčešće. Autizam je postojao i ranije. Tako je. Doživeo je i autizam sam po sebi ekspanziju poslednjih, je li tako, 10-20 godina. Na osnovu čega su ljudi to povezali? Naučnici ili ko je već radio te studije koje su pokrenula lavinu. Jedan engleski doktor je navodno našao u nekim limfnim žlezdama u stomaku, znači u crevima, našao je elemente virusa koji izaziva male boginje. I to je bio okidač, odnosno pokretač razmišljanja, aha, to su razlozi zbog čega je to. Struka je to odbacila. I taj lekar je na temi sam, mislim da više i ne radi kao lekar. Ali, znate, kad krene jednom jedna priča, onda to dobija sve već. I ja znam da je pre par godina, pošto sam imao dosta prijatelja i poznanika koji žive u Engleskoj, oni su mi iz Engleske zvali i pitali, verujte mi, ovo je vrlo istina, doktore, šta da radimo? Ovde je priča da se ne daju MMR vakcine. Ja sam tada govorio, mi u Srbiji, odnosno ja u Beogradu, vakcinišem redom o decu, mi uopšte nemamo taj problem. Nemamo. Stvarno nismo imali problem. Dugo, dugo godina nismo imali problem. Mi i sada, znači, imate lekare, to je vrlo bitno, imate lekare koji imaju još uvek autoritet kod pacijenata svojih. I pacijenti ih slušaju i veruju. To je ono što je najbitnije. Znači, morate da znate problem, morate da onda ispravilno postupati. Nažalost, mi imamo problem što i neki lekari nam odmažu u tom poslu. I oni, kad ostave roditelju dilemu da li da vakciniše dete ili ne, pa mu kaže, uradite to kako mislite da. Znači, onda roditelj ostane ne. Znači, nismo, ovo malo je na struku ružno, ali... Jasno, ali to postoji. Tako je. Čim ste rekli, to postoji. Sad možda nije u redu da ja kao laik to kažem, ali eto, to je moje zapažanje i kao majke na kraju krajeva. Svuda možemo da pročitamo da autizam konkretno kada je u pitanju, 5 puta više, nažalost, dečaka ima autizam. To opet ne možemo onda dovesti u vezu sa vakcinama, jer kako i zašto bi se to desilo? Gledajte ovako, verovatno, prvo... Kada je taj problem koji je veliki problem za roditelja kada se otkrije kod deteta autizam, prvo, unazad nekoliko godina je
se sve više i više obraća pažnja. To je ono što je bitno. Znači, traži se dijagnostika. Kad nešto tražite, onda ćete nešto i naći. Verovatno je bilo, možda ne u tom broju, ali je autistične dece bilo i ranije. Ali su oni uvek nekako gurani u ćošak. Znate, porodica je, nije znala da objasni šta je sa njegovim detetom, ali dete nije pod znacima navoda isto kao i druga deca. Oni nisu dobijali dijagnozu autizma. Sada već postoje jasni kriterijumi po kojima se postavlja dijagnoza autizma. I vi ste potpuno u pravu, s druge strane, da je i povećan broj dece, što dijagnostikovanih, a što i generalno u populaciji veći broj dece sa autizmom. Teško je da taj problem, epidemiološki problem, objasnim šta se dešava. Možda će neka genetika, možda će nešto u nekoj bliskoj budućnosti i rešiti, naći razlog, odnosno šta se dešava sa nekim tamo genom, šta je to napravljeno, šta se to... I šta je uzrok. Tako je. Da. Ali vi morate svakako da razumete zebnju i skepsu svakog roditelja. Niko ne voli da mu dete prima nešto što ne razume. Tako je. To je ono što vi lekari znate i što farmaceuti znaju. Šta vi kažete, šta najčešće vas pitaju roditelji kad dođu? Znači, pre izvesno vremena, vi znate da je bila jedna, po meni, vrlo uspešna i dobra emisija i znam da smo, upravo pričajući o vakcinaciji, vi i ja i još su bili sagovornici, bilo je reći da li ja kao lekar mogu nekome da dam neku garanciju o tome da kad dete primi vakcinu, da će on biti posle toga zdrav. Ja to normalno ne mogu. Ne mogu da nešto napišem ili ne znam. Znate, nekada nešto se desi, nešto se desi. To se dešavalo i ranije godine. Nešto se desi, pa neka vakcina koja u 99,9% slučajeva, znači populaciji, ne pravi nikakav problem, nekom detetu bude neki okidač za neku promenu. Bilo da dobije neki encefalit, bilo da dobije neki veliki problem. Znači, ali to su promili situacija. E sad, ovo sa MMR i autizmom, ja sam tada pošteno rekao, ja na sreću nemam, nisam imao, sa mojim pacijentima nisam imao taj problem. Nisam imao, evo sad sam skoro saznao da jedno dete koje već godinu dana se ispituje i u prvom momentu su odmah ciljano rekli, ne, on nema autizam. Sada već postoje neke priče o tom detetu, kao možda će nešto biti. To sam čuo i tako mi je teško da zovem roditelje da pitam da li je se nažalost to potvrdilo ili nije. Ali opet, to su tako mali broj slučajeva koje ja znam i koje imam, a imam sa 38 godina, možete zamisliti koliko je pacijenata bilo. Da, kolektivni imunitet je ono što medicina i nauka stavljaju ispred svega. Tako je. Kolektivni imunitet jako može biti narušen ako se deca ne vakcinišu. Mi živimo vrlo često u zabludi zato što smo neobavešteni ili neobrazovani, prosto nismo neke stvari možda shvatili dobro. Nismo objasnili. Ili doktore nisu objasnili. Mi živimo u ubeđenju da su neke bolesti trajno iskorenjene. Ne, one mogu da se vrate i vakcinacija sprečava da se to desi. Nedavno je u Švajcarskoj, koja je, mislim, jedna ozbiljna država, se desilo upravo zbog tog trenda nevakcinisanja dece da su se ponovo pojavile male boginje. Nismo imali. Imali smo i mi, ali kažem, to se čak i u Švajcarskoj desilo. Znači, bolesti se vraćaju i mnogo teže bolesti mogu da se vrate. Kolektivni imunitet je nešto što mora da se održava. Tako je. Vakcinacija je upravo, odlično ste to, lepo ste to rekli, vakcinacija je upravo jedan pokušaj da podignemo nivo zaštite kod dece, a i samim tim i kod nas odraslih, da podignemo nivo zaštite, da te ozbiljne bolesti. Ja se uvek sećam, ja na sreću nisam radio ili na nesreću, nisam radio u nekim sredinama kao što je Kosovo, gde su, pričam, jedna koleginica koja je tamo radila pre 30 i nešto godina, kaže, to je bilo tako masovno umiranje dece od malih boginja. Umiranje, to je ozbiljna bolest. Kod male dece ona dovede do upale pluća koja odnese dete. Do meningita koja odnese dete. To nisu stvari, dete ima 39-40 temperaturu pa proći će. Nego to su bolesti koja mogu, nažalost, trajno da dovedu do
do nestanka deteta. Pričamo danas o važnosti vakcinacije. Naš gost je dr. Boško Pević, pedijatar. Vraćamo se za nekoliko minuta. Tonus для превенции и лечения сахарного диабета. Здравје је једина добитна комбинација. Призма Крагујевац. 034-330-200. Naš leti. Početna brzina. 4 puta veća od prosečne brzine interneta u Srbiji. Požuri. 4 meseca po 1 dinar u digitalnim trio i duo paketima. A dobiješ i Unify mrežu besplatno. Sporta nikad dosta, zato je Sport klub pobednički tim pojačan sa još jednog šampiona, Sport klub 4. Od subote 8. avgusta startujemo sa celodnevnim programom. Ekskluzivni program, direktni prenosi, kao i sve što ste propustili. Samo za korisnike SBB D3 digitalne televizije, Sport klub 4. Gracija i Fashion Park Outlet Center Indija vas pozivaju na Gracija Shopping Night. U petak 16. oktobra od 17 časova pa sve do ponoći kupujte uz dodatnih 20% popusta na već snižene outlet cene. A od 20 časova uživajte u velikom koncertu U Grupe. Dobrodošli na Gracija Shopping Night, petak 16. oktobar u Fashion Park Outlet Centru Indija. Женой выбор, который приносит результат. Vraćamo se u tri tačke, pričamo o vakcinaciji danas sa doktorom Boškom Pevićem, pedijatrom, iskusnim čovekom koji sve o vakcinama zna i mnogo dece. Jeste vi svoju decu vakcinisali? Jesam. Unuke? Jesam. I unuke. Sve? Sve. Vi redovno. Nemate dilemu, apsolutno ne, nikad nikako. Ne, redovno. I to sam, ja mislim, ako je to neka garancija, znači, decu volim, ali unuke obožavam. I ako sam to uradio sa unučićima, onda mislim da nema uopšte dileme gde sam. I kakav je moj stav od vakcinacije. Jasno. Ljudi imaju po više dece, umeđu vremenu su neke stvari, oko nekih stvari promenili mišljenje. Znamo da postoje slučajevi, znam ja, znate sigurno i vi, ljudi koji jedno dete jesu vakcinisali, drugo nisu. Šta biste njima rekli? Da, ne znam. Potpuno ste u pravu. Da. Ja znam neke porodice gde su vakcinisali. Oni, ja mislim da oni nemaju neko ubeđenje da ovo sad, da su pogrešili sa prvim detetom koje su vakcinisali. To je ono što je vrlo bitno. Jer je dete u redu. Tako je, tako je. Znači, oni nemaju neko loše iskustvo sa vakcinacijom, pa da kažu, e sad, ovo dete, vidite, ostalo mi je invalid za ceo život, hendikepirano i tako dalje, nego imaju sve okej i uopšte ne mogu, ne znam šta se u glavama takvih roditelja dešava. Strah, doktore. Verovatno, slažem se. Svi mi imamo strah. Jeste, ali dobro, ali strah može, pazite, ali sad ja mogu da postavim, a dobro, da li imate strah da će se sutra dete razboleti? Znači, mi ne razmišljamo o tome. Mi ne razmišljamo o tome, nego razmišljamo samo o ovom primarnom strahu koji je još uvek znak pitanja. Da li je, ako je dete jedno, dobro. I vi vidite, znate, sad sam, vrlo često dobijem ovakav odgovor kod roditelja. Znate šta, doktore, vakcinisat ću dete svoje, ali ću samo sačekati da mi prohoda i da mi progovori. Eto, i ta rečenica ima smisla. Ima smisla. Znači, time ona želi da bude zaštićena, da, znači, kad se to sve desi, kad joj dete progovori, kad dete prohoda, da je dete okej. I pretpostavka je da ta vakcina neće narušiti takvo dete koje je okej. Verovatno da, ako se sad ponovo vratim na taj autizam, da dete koje već ima neke simptome, neke znake, koje odudaraju od deteta koje je normalno. Znači, ono ne mora da pokaže kompletnu ekspresiju za autizam, jer je rano, u prvoj godini, teško je prepoznati i lekari koji se tim problemom bave, čekaju.
Znači, čekaju i godinu da prođe i do druge godine i onda se tek otprilike. Ali se onda vidi da dete se ponaša drugačije od sredine. Je li MMR jedina vakcina... Koja je inkriminisana. Koja je inkriminisana. Otprilike. Oko ostalih... Otprilike. Oko ostalih nema. E sad, vidite, taj element koji smo spomenuli, da su nađeni ti virusi u limfnim ćelijama, je neko objašnjenje tog lekara koji stručna javnost svetska je negirala i odbacila. Da. I na svim stručnim sastancima, znači, nisam nikada izostao, posebno kad je vakcinacija u pitanju, znači, sve ono, vi nijednog ozbiljnog stručnjaka u našoj zemlji nećete čuti da kaže ne vakcinisati. Posebno ne sa MMR vakcinom. Jasno. A možemo da pričamo i o drugim vakcinama. I ja bih volao da spomenemo posle još nešto što bi ja volao da se desi vrlo brzo. Pomenut ćemo svakako, ali moram još nešto dok smo kod ove teme da vas pitam. Kada vas pita roditelj za živu u vakcinama, o čemu čitamo, pričamo, to ne zvuči lepo. Jeste. Znate šta, ja ne znam sam proces proizvodnje vakcine. Šta je sve potrebno da bi ta vakcina ostala u upotrebi narednih godinu, dve dana, koliko je traja rok, ili tako. Da li je to živa ili neki drugi element koji je neophodan da dođe kao sredstvo koje se dodaje. Ja samo mogu da proširim temu pa da kažem, a dobro, mi smo, i to smo pričali i prošli put, mi smo okruženi sa izduvnim gasovima iz automobila. Šta sve mi udišemo? Da li je to ikada iko ispitivao? Da li i tu možda ima? Ja ne znam. Nisam tehnolog. Da li možda i tu? Ja znam da ima olova. To je doktor Ivanovski izvanredno jedno predavanje održao. Znači, upravo gde je objasnio zašto nam deca koja su u gradovima mnogo češće obolevaju od malokrvnosti. Zato što ima olova u vazduhu, znači na ulicama, mnogo više nego u ruralnoj sredini. To je samo olovo. A šta sve još ima tih mikroelemenata koji su prisutni? Ja stvarno ne znam. Drugo, tehnologija je sada otišla toliko daleko da vi možete i da tražite te mikroelemente. To ranije nikada nije nikome padalo na pamet, niti je verovatno bilo tehničke mogućnosti da se to ispita. I sad smo došli do toga i sad kriva je vakcina koja u kojoj ima i tog elementa. Jasno, da. Ali, ne znam da li je neophodan taj element u stabilizaciji vakcine ili može i bez njega. Ne znam. Nisam tehnolog. Jasno. Kad ste već tu, toliko dugo pratite decu, deca se menjaju generacijski, svaka generacija ima neko svoje obeležje. Nešto na bolje, nešto na lošije. Tako je. Od čega nam sada najviše stradaju deca, poboljevaju, na šta su najviše osetljiva, kako je bilo ranije, da li je ishrana i to što ste pominjali sada, okruženje, vazduh, da li, pošto se sve to promenilo, da li je to toliko uticalo na generacije? Pa, znate šta, ja dosta se toga promenilo, lepo ste rekli. Sad imamo generacije koje su onako lepe, visoke, elegantne, krupne, verovatno tu malo ima i genetike, ali verovatno je i ishrana jedan od faktora. Ali imamo i jednu pojavu ponašanja koje u moje vreme nije bilo. A to je, znači, mi smo veliki deo dana provodili u igri, baveći se raznoraznim sportovima. Sada ja posmatram ovu mladež, vidim jednu totalnu degeneraciju u smislu, to je otprilike ova položaj dece sa nekim igricama u rukama. Ja sam na sreću radio, sve vreme sam radio sa decom predškolskom. Da. Tako da taj problem nisam uvideo takvom obimnom meri. Ali vidim ovu decu koja su u pubertetu ili predpubertet, već vidim jednu veliku promenu, fizičku promenu kod te dece. To više nije generacija koja je uspravna, koja je, a da posebno ne pričamo o gojaznosti, o našim nekim navikama koje su totalno izmjene. Toga ranije nije bilo. Eto, mogu da primetim, znači, promenu u smislu lošeg držanja dece, drugo jedno, to je sad
socijalni problem, znači jedno asocijalno ponašanje dece, bar govorim o deci koja su u školi ili pred pubertet, i govorim o jednoj, pa ne mogu da kažem masovno, ali mnogo većim pojavi gojaznosti kod dece nego što je bilo ranije. I ne bavimo se tim stvarima koje su im isto za ceo život. Ne bavimo se kao roditelji dovoljno. Jasan je, dakle, strah od vakcina. Niko ne kaže da ne treba biti obazriv, zapitan, ali je najvažnije biti obavešten. I volela bih, evo za kraj, to bitno što ste hteli da kažete. Evo što sam hteo da kažem. Društvo je lepo prepoznalo problem i svojevremeno roditelji, znači, mi smo imali potrebu da objasnimo roditelju da treba da kupi petovalentnu vakcinu. Društvo je prepoznalo problem i unazad godinu dana je uložilo u našu najmlađu populaciju i kupilo je, znači, vakcinu koju roditelji dobijaju besplatno, znači, deca su obezbeđena. Voleo bih da se što pre desi da nađemo još malo snage i da nabavimo još jednu vakcinu, to je protiv pneumokoka. Vakcina protiv pneumokoka je ozbiljna vakcina. Znate, posmatrate ceo svet, razbijeni svet, vakciniše, odnosno štiti svoju decu. Ajde, ne kažemo vakciniše, nego štiti. Nije. Nije obavezna, kod njih je obavezna. Fakultativna, kod njih je obavezna, tako je. I oni štite svoju decu od te opake bolesti. Znate, to je ista priča kao što smo sad počeli sa MMR vakcinom. Pneumokok ne izaziva kod sve dece problem, ali kod onog deteta kod koga izazove problem, to je ozbiljan problem. To su upale pluća, najmanji problem je upala uha, koja je najčešća, na sreću. Ali kada dođe do upale pluća, kada dođe do meningita, kada dođe do sepse, to je samo pitanje kakve će komplikacije ostaviti ta bolest prokleta i da li će dete preživeti. Ako se na vreme primeti, da, može da se izleči, ali ako se ne primeti na vreme, može i da se završi tragično. Da, dobro je što ste ovo rekli, zato što zaista istina je da kod nas, pošto je to fakultativno, da li se roditelji opredeljuju? E, to sad, to je ona priča što smo malo pre, što sam dotakao, zavisi od entuzijazma, odnosno upornosti lekara da roditelju približi taj problem i da mu kaže, uložite u vaše dete. To na izgled sada izgleda ulaganje veliko, ali na dugoročne staze je jako profitabilno. Kolektivni imunitet i kolektivna odgovornost su u sprezi. Doktore, hvala vam puno što ste došli danas. Moramo stavimo tri tačke, pa ćemo se videti ponovo. Tema kada su naša deca u pitanju ima zaista mnogo, ali nadamo se da smo vas danas, eto, makar malo umirili. Hvala vam puno još jednom. Vidimo se ponovo. Doviđenja.